kako smo se svađali, na koji način do sada opet smo se mirili. Ovog puta znam da gubim osobu, jedinu osobu koju sam ja ovdje mogla da zagrlim, jedinu osobu koju sam ja ovdje mogla da poljubim, jedinu osobu koju sam mogla da uhvatim za ruku, jedina osoba koja mene bukvalno znala kako dišem, osobu koju sa kojom 4 mjeseca delim apsolutno sve. Ne znam da li napolju delimo sa bilo kim na ovakav način nešto. Svaki delić hrane, svaku sekundu ovdje, posljednji delić hrane, samu sebe sam podelila sa njim, svaki osmeh, svaku tugu, suzu, uspon i pad i kada onako 4 mjeseca zaspite pored neke osobe i budite se isto toliko. 4 mjeseca nekome sad zvuči kao šta je 4 mjeseca. 4 mjeseca ovdje je zaista mnogo, mnogo više nego što bilo ko možda zamisli. I bila sam spremna, znate, vrlo dobro da skočim bukvalno i na muškarca zbog njega, a kamoli na ženu, kao što je on bio spreman za mene to da uradi. Kad čujem Teodora, čujem nekako, očekujem da čujem i Anđela, kad čujem Anđela, očekujem da čujem i Teodora, jer smo postali jedno ovdje. Možda ja to nisam htjela, ali tako je Bog htio, jer se sve u životu dešava s razlogom i sve se dešava onako kako on želi da bude. I imam osjećaj kao da je deo, kao da deo mene odlazi, a opet nefer je da njemu poželim da ode odavde isto koliko želim i samoj sebi. Jer ne mogu sve ovo više, apsolutno, ni sekundu, ni ne znam kako ću da se izborim. Molim neku produkciju, sve oni koji su gledali, koji su podržavali. Može, samo molim vas. Nećeš ovo da radiš. Nećeš na taj način da odiš u kući. Prestani, molim da ti se skloni, kurvetino jedna. Prestani više, dokle više. Prestani. Živim ovo, koliko sam ovdje, pa da nas
njemu interesujem ja, koga boli umo. Uopšte šta ja radim u životu, ko sam i šta sam. Želim da pevam, ljudi, da mogu da pevam. To je moj život, a ne ovo. Eto, ja vas molim, znači ljude koji me podržavaju, da me razumeju i da me ne osuđuju zbog svega ovoga. Samo želim da izađem napolje, da živim život, da molim svim srcem, da me niko ne osuđuje zbog toga. Hvala. Šta je u tome loše? Šta je loše što je njena istina proizvela neku emociju kod nas? Njena istina je proizvela emociju kod nas. Kraj. Pa to možeš ti da pričaš do Mila bolje, razumeš, ne možeš da objasniš. Ja što da objašnjavam? Dali ste mi reći na početku, samo hoću kažem hvala produkciji što je ovo govno, odvratno, smrdljivo, najretardiranije na svetu, zbog kog i kune vam se životom. Plaća ako treba do kraja života sve moguće kazne, sve, ako bih udario nešto. To je govno kakvog nema nigde. Znači, hvala produkciji što je vidjela, što je odreagovala. I još jedno sve sam rekao, znači, Teodori danas izvini za sve do sad, izvini za ono danas, ja sam odlepio i eto, Teodora rekla i za sebe i za mene i to je to, hvala. I samo da otvorim Saški, jako izašla, da, ovde postoje deca od 20 godina, postojim ja od 26, muškarac koji je 15 puta plakao ovde i nije me stid toga. Ja sam najmoći muškarac. Ja plačem kada gledam kuće kako trči u filmu za svojim gazdom, plačem i ovde jer mi nije dobro. Ko je rođen kao gvozdeni čovjek, jer se iskalio, tako je njega život naveo. I to je to, svako od nas ima neki problem, čovjek... Ja znam, ja kad sam vadio film, kad sam ulazio ovdje, pao sam u nesu. Ljudi su došli i rekli su, nemoj da se sekiraš i Miki od 120 kila je pao u nesu. Znači, nismo. Nismo svi od kamera, nismo svi od ploča, nismo svi najjači, nismo svi najmoćniji i nismo svi isti. Pozdrav za moju armiju. Znači, neko plače, neko ne plače, neko ostate odbio, neko ne šata. Ja sam ovdje ušao isto onako kao i vi. Znači, ja znam, ja sam gledao, ja ne kažem da ne znam šta je reality. A nisam očekivao da će moja mama na naslovnoj strani da bude i da se povezuje sa nekakvim, bilo kakvim pričama. Znači, jednostavno, to vas boli, to vas vređa. Niste očekivali neke spoljašnje faktore, to. Ja sam razumio da će bude nešto, ali... U ovakvoj meri, ovakve stvari, to nisam. Ko što je Saška malo preustala, rekla, ja ću novinarima za moju čerku, tako će ona za svoju mamu, tako ću ja za svoju mamu, tako će ona za svog brata, sestru, tetku ili kera. Sutra će ovaj da skoče, ako mu budu vređali psa. A to je priča za nas. To je svako od nas, ko što je svako od nas, najveći naš problem, i tebi tvoj, i njemu njegov, tako i njoj ovo. Znači, nemojte... Svako drugačije gleda ovu igru i svako drugačije se poravlja... Neko gleda kao reality i boli gu, i mi će svaka čašu korači i ovo mi sve... I da mi je deset reality, da mi daju vrate na njegov... Da, hoće Saškino, da mi je izolovo, ne može... Ne shvatajte toliko da... A vi ste krivi, ste sve drugo zadubili. Neko nam brani sve od mace, a nemoj ti me brani što je pojen za Prince Charles. Šta ti je? To je pojen za sine, da to broješ u uza. Vojke, ja se sad sam sad što bude, Vojke, što si pravi. To je naše tebe i Vojka tako. Saško, Miću koji pokušavaju da nam objasne neke stvari, jer ja ne mogu da funkcionišem onako kako
to jest da ne funkcionišem ovde kako funkcionišem napolje, razumeš, ja sam takva kako jesam i to je to. Znači, ajde igra, igra, nekad i uspem da skontam, nekad ne skontam, ali mene je, na primjer, danas ovo se stane pogodilo čebe, kažem broj, znači, ne mogu da verim, sramota me što se rastavljam sa osobom sa kojom sam od prvog dana super, onda i koju smatram za tu neku kao prijatelja, koja juče mene ne prozove za tog isto tako nekog prijatelja, okej, možda ja ne smatram, ona mene ne smatra, ali ja sam danas glupa što to pričam, uopšte i mrzim da pričam o tome kako plačem, plakala sam u krevetu jer mene može opet kaže da pogode samo ljudi koji meni nešto znači. Nije meni bitno to od tebe, bitan mi je Sanjin odnos prema meni. Kasnije mi je bilo krivo što eto, ja sam eto u pravu sa Sanjom, bezobzirna osoba, ponekad nekad ne umem da vidim sama neke stvari, dok mi zato kod mene u životu uvek troje ljudi uz mene koji me bukvalno vode, jer sam ja ono, budala jedna najveća, pozdrav za moju mamu i moje dve najbolje drugarice. Eto, mene je to pogodilo.